Vežbe zagrevanja u okviru besplatne škole plivanja počinju i pre samog ulaska mališana u bazen. Radimo vežbe i unutra isto, u vodi. Držimo se za ivicu bazena, pa mrdamo sa nogama. Više od 60 najmlađih Piroćanaca trenutno savladava tehnike plivanja uz pomoć instruktora sportskog centra Pirot. Naučila sam kako da dišem kad sam u vodi i malo sam naučila da plivam. Znam da plivam, ali naučit ću da plivam ženski, da plivam i... a ostalo sve znam da plivam. Šta ti je najzanimljivije? Pa ne znam. To što učim plivanje. Plivam, gnjurim, slušam trenera. Broj polaznika se povećava na svakom narednom treningu, kažu iz sportskog centra. Sa decom rade 4 instruktora. Za razliku od minulih godina, kada je ova škola plivanja organizovana na gradskom kupalištu, ove godine prvi put mališani uče da plivaju na novoizgrađenom zatvorenom bazenu. Iskustva su neverovatna, tako da vidite ovde i da pada kiše, da je jako sunce, mi ovde možemo da radimo neprestano, tako da svi su srećni, vidite, svi su nasmejani, imamo rekvizite dodatne, imamo dobar plan, radi 4 instruktora, tako da sve na zavidnom nivou. I škola je samo za neplivače, moram da pomenem. Škola plivanja radit će tokom celog leta. Treninzi su utorkom i četvrtkom od 11 do 12 sati. U istom terminu ponedeljkom, sredom i petkom radi besplatna škola vaterpola.